Evo, tu sam u Beogradu, u taksiju. Gde idemo? Na Železnik, jel? Na Železnik. Čovjek je 78 godina i vozi... Evo ga. Evo, vidi. Vozi me u Beogradu 78 godina, svaka čas. Evo, ja mu kažem, moj otac je bio taksista, radio je dan i noć, imao je Peugeota 404, onda sam mu ja kupio Mercedesa, dao mu novac da kupi Mercedes 240 dizel i rekao je mi otac, hvali svako auto, ali vozi Mercedesa. Evo vi vodite Mercedesa, gledajte. Mali Mercedes, evo, 78 godina, svaka čas. Jel vas to drže u životu, rad? Jel tako? Pa loži motor, pa me to drži. Motor još! Ne sam da vozi kolega motor. Sad sam bio Nikšić. Svaka čast, svaka čast. Još 20 dana. To je to.